Nikola Vamčilović Ninoe je prema sopstvenim rečima afinitete prema likovnoj umetnosti, rezbarenju i vajarstvu iskazivao od najranijih dečačkih dana i što je najvažnije, voli da se bavi umetnošću. Vajanjem figura od snega bavi se u posljednjih 6 godina, a na ovu ideju je došao slučajno. Palo mi je na pamet, snega je bilo dosta kad sam radio, hteo sam da ga sklonim malo, da napravim nešto, pa mi onda sinula ideja da bi mogao nešto i da napravim, neku skulpturu od snega, pošto ga bilo dosta, bilo hladno. I onda palo mi na pamet da napravim Deda Mraza. Mislim, Sneško Belić je malo materski, ako se pravi za decu i tako dalje, to je drugo. I krenuo sam i uspjelo, napravio sam jednog Deda Mraza, lepog, u prirodnoj veličini. I onda sam nastavio da radim, kako je bila jedna ograda, pravio sam i likove u snegu. Napravio sam nekoliko likova i izašlo je dobro. To je bilo pre 6 godina. Od tada nije bilo snega, valjanog do ovih dana, do ove godine. I onda sam rešio da to iskušam se ponovo, da ponovo probam da napravim. Nedavno sam napravio jednog Deda Mraza. Kratko je trajalo, toplo je vreme bilo. Prošlo je, mislio sam da neće biti više, međutim, evo, došlo još jedan talas zime, još jedan talas snega i dobio sam inspiraciju da ga napravim ovdje kako sedi. Prolazi zima, prolazi sve, on sedi i odmara, čeka sljedeću zimu. Tako da, evo, napravio sam ga tu da malo sedi i odmara. Nije loš, ja mislim da je dobro izašao. Da. Šteta je da ovo neko ne vidi. Ja volim ovo da... Kažem, umetnost, sve vrste umetnosti, ali amaterski se bavim, nisam ništa drugačije, nisam išao u školu, nisam se školao za to, to je čisto talent. Vamčilović je objasnio da za izradu figure u snegu ne treba mnogo vremena, a isto tako i alata koji je potreban za vajanje figure u snegu. Meni ne treba mnogo vremena, valjda to ide od ruke, ja sam to juče od 1 sat popodne do 5 pola 6, znači 4-5 sati, da se napravi ovako jedan Deda Mraz, da se izvaje maltene u snegu. Od alata koristim lopatu prvo da skupim sneg, da donesem, da formiram jednu gomilu, posle toga samo jedan nož i ruke. Znači sa rukama se skuplja, sneg dodaje, formira se, s nožom se iseca i tako se pravi. Ništa drugo od alata ne ide, sem jednog noža i ruku. Nikola Vamčilović u posljednje vreme razmišlja i o organizovanju izložbe svojih dela. Pa, nedavno sam baš razgovarao sa jednima što se tiče izložbe. Isto su me pitali, trebao bi da napravim jednu izložbu, jer imam dosta tih stvari od drveta, imam crteža dosta, imam jedino da vidim kako bilo ovo što sam radio snega, to je samo su slike ostale, snimci, da li to može da se uslika, da se napravi, pa da se postavi. Želja Nikole Vamčilovića je da izložbu predstavi sugrađanima kako bi se upoznali sa onim što je do sada uradio na polju slikarstva, odnosno crteža, kao i na polju stvaranja umetnina od drveta.